Kaži mi, koja kola se najmanje kvare? Ona koja se najbolje održavaju. Svaka čast, nema šta diplomatski odgovor. Ne visim od ovih proizvođača. Teo sam te pitam i za ovo kasnije, ali evo, pitaću te sad, znači, koja ceniš da su najbolja kola, najbolji proizvođači? Su to Švabe, su Francuzi, Italijani, Japanci možda, dosta popularna sva kola kod nas. Šta se najmanje kvari, šta je najbolje za održavanje? Pa, ono što se često održava, ali pazi sad, dizeli, Nemci, benzinci, Japanci. Dizeli Nemci, benzinci, Japanci. Yes. Šta je najisplativije da se uzme? Recimo, gde nisu skupi delovi, gde su jeftine popravke, svaki majstor zna da popravi to. Fiat Punto. Fiat Punto. Ali dobro, oni ono, ljudi se žale na ove novije punte, znači otpada im sve živo, raspadaju se. Zašto su rađeni u Kragovicu, brate? Pa jel bi preporučio onda da se kupi taj Punto ili možda bolje opet ići na Švabu, Polo, neki Opel, neki nešto. Šta biš Opelima? Opel pljuju da se kvari, znači to je najozloglašeniji auto. Nije? Mislim, znam da pljuju Alfu, pljuju Opel, pljuju Renault, pljuju Peugeot, Citroen. Brate, opet ću se povezati na ono zavisnosti od održavanja automobila i od prethodnog vlasnika. Ne mora značiti uopšte. Brdo fora ima i za Opelaše, i za Alfiste, i za Vagenovce. Ono, pop i mehaničar rade zajedno Opela, Alfista kad se napije zove bivšeg mehaničara, ne znam, Vagenovac stane na semafor, zviždi za ribom, zviždi mu turbina, i mnogo takvih ima ono smešnih fora, ali zapravo samo je do održavanja automobila, znaš, ako imaš marku određenog automobila koju favorizuješ i to voliš, onda sve druge mrziš. To ti je kao navijački klub, ako si ekstrem. A koja su najgora kola od održavanja? Ono, da baš brzo se kvare, da mora češće doziš u servis, da su delovi, ne znam, skupi, ne mogu da se nabave. Mislim na ovo naše tržište. Pa ja izbegavam kola sa plinom, zato što je duplo održavanje, zašto onda plaćaš i majstora plina, i majstora mehaničara. Drugi tip najgorih automobila za održavanje jesu neke specifične marke i specifične modeli za koje je teško naći delove. Samim tim što je teško naći delove, cena tih delova je znatno veća u odnosu na standardne modele gde možeš čak i na otpadu da pokupuješ delove. Jasno. Šta bi ti preporučio, znači, ljudima, evo, ko kupuje kola, znači ono da, recimo, uzima neki polovnjak star 10 godina, možda malo više, i za šta da se odluči, za koju marku automobila, gde ono, mislim, većina ljudi kod nas, recimo, koji ima neke, da kažem, egzotičnije kole, ne znam, neka britanska, neke marke koje se ne ovde nisu toliko popularne, ima problema jer ne zna kod kog majstora dode. Znači, ima par tih nekih ovlašćenih servisa koji cepaju, znači, ubijaju, i kad ode kod ovog nekog seoskog majstora, on ne zna tu ništa. Da, to je tačno i zato klinci treba da počnu se bave ovim zanatom i zato treba da se razvija cela priča oko automehaničara, tačnije mehanotroničara, ili kako god da sada moderno nazivaju mehaničare koje treba da imaju i elektroniku u svom malom džepu. Britanska vozila Roveri, na primjer, sad imaš korelaciju firmi. Velike kuće su pokupovale razorazne firme, na primjer Volkswagen je kupio i Porsche i Audi i Seat i Škodu. I Škodu, jeste, sve su uzeli. I onda možeš često naći Volkswagenove motore u svim tim modelima. Naprimjer, u Jaguaru možeš naći, u modernim Jaguarima su ti sve Peugeot i Citroen motori. Ne znam, jesi to znao? Nisam znao, nisam imao pojma. Mislim, slabo se razumijem u Jaguare, ne znam, vidio sam možda dva u životu, ono, negde na ulici i to je to. Imaš Jeep, naprimjer, onu firmu Jeep. Mm-hmm. U njoj su ti Wagenovi motori. Nisam imaš to znao. Imaš Saab, u kome su Alfini, Fiatovi motori. I dosta korelacija su napravile firme. Teško je naći za neke specifične modele prave majstore i često kažu, znaš, ovaj što radi sve, na primjer, ja radim većinom sva vozila, i onda, znaš, kao malo što radi sve, ombre, nema pojma, znaš, taj mešetari, taj što radi sve, on ne zna ni jedan auto da uradi kako treba, a onda ja postavim pitanje, ako si kuvar, jel onda ako znaš da spremiš kajganu, onda ne znaš da spremiš pasulj. Ili ako znaš da spremiš pasulj, onda ne znaš roštilj da napraviš. Ili ako znaš roštilj da praviš, ako si majstor za roštilj, onda ne znaš da napraviš lazanju ili pastu. Znaš, mislim,
Jesi frizer, da, ali samo kratke kose. Znači, me je to malo smešno. Jesi građevinar, jesam, ali ja ti radim samo, ne znam, okućnice, remograde.